Piše sve lepo, hashtag 150 minuta. Međutim, videli ste video da krećemo iz novog studija, ali nismo samo sredili naš studio. Sredili smo se baš svi mi ovde sa prve i za snimanje promo filma za našu prvu televiziju. Pre svega, mi smo se odlično zabavili na snimanju, ali znate kako kažu kada je uvek zanimljivije iza kamere. Da li će nova sezona na prvoj srpskoj televiziji biti veselija i lepša od svih prethodnih? Za razliku od svih drugih, nemam pravo da očekujem. Ja sam morao da garantujem da će biti veselo, znaš tako, i od toga mi zavisi posao urednika, tako da ja garantujem da će biti veselo ova nova sezona. Drago mi da postoji ta energija da mi od ove televizije napravimo još bolju, još gledaniju televiziju. Sudeći po ovoj atmosferi koju imamo danas, ja mislim da će ova sezona biti fantastična. Nekako mi se čini da će predstojeća jesenja sezona zaista da bude najšarenolikija, najuzbuljivija, a svakako za sve nas zaposlene, upravo ovde na prvoj, nekako možda čak i najizazovnija. Sa nestrpljenjem iščekujemo i mi, kao i gledaoci, da to počne, da krene sezona u akciju, što bi se reklo, i da se onda svi nekako zajednički družimo. Svaka sezona nosi tu vrstu svežine i očekivanja, sad vidjet ćemo koliko će to biti ispunjeno. Kada ste shvatili da je prva srpska televizija vaša druga kuća? Ja sam na prvoj televiziji od samog početka, tako da sam se, čini mi se, od prvog dana osetila kao da sam kod kuće jer smo je zajedno stvarali. Jer u momenta kada sam fizički zakoračila bukvalno u ove prostorije naše televizije, moje matične kuće, ja sam znala da je to moj drugi dom. Ja sam odebrala prvu kao svoju drugu kuću ili kao svoju negde profesionalnu kuću, tako da evo mene u svojoj kući već jedno dve godine i moram reći da mi je baš lepo. Ja se stvarno osjećam kao da smo mi jedna velika porodica koja funkcioniše kao švajcarski sat. Da ne kažem kao prvi sat. Ne znam da znaš, ja sam jedan od velikih ljudi na televiziji koji nikada u životu nije snimio ni jedan kadar, ni jedne emisije za drugu kuću, sem za prvu i prethodni Fox. Tako da ja nemam drugu kuću sem prve. Ona mi je prva i jedina.